Poštovani gledaoci, dobroveče. Dobrovoljno davalaštvo krvi jedan je od ključnih segmenata zdravstvenog sistema. Pored Instituta za transfuziju krvi, važna karika u sprovođenju akcija dobrovoljnog davanja krvi su upravo organizacije Crvenog krsta u Srbiji. Među najhumanijim građanima naše države su Obrenovčani koji daju deo sebe da bi pomogli nepoznatim ljudima. Zašto je važno da zalihe krvi budu stabilne? Kako se postaje dobrovoljni davalac krvi i da li dobrovoljni davaoci zaslužuju veće poštovanje u društvu? Večeras razgovaramo sa Ivanom Rodić iz Instituta za transfuziju krvi Srbije. Ivana, dobroveče, veliko mi zadovoljstvo što ste večeras ovde. Dobroveče vama i gledaocima i zaista veliko je zadovoljstvo i meni da gostujem kod vas na televiziji, jer znam sa kolikom pažnjom pratite sve aktivnosti Crvenog krsta i dobrovoljnog davalaštva krvi ovde u vašoj sredini i veliko mi je zadovoljstvo da budem u Obrenovcu, jer je to jedna od opština sa najvišim nivoom davalaštva krvi u našoj zemlji. I četvrtak je dan za dobrovoljne davaoce krvi, kada se uglavnom i priča, to je već i tradicionalna akcija, ali kada sam rekla dobrodošli u Obrenovac, mogu li da kažem dobrodošli u grad dobrovoljnih davalaca krvi? Jesmo li obeleženi kao takav grad? Svakako da. Ako uporedimo neke podatke koji se odnose na prošlu godinu, nivo davalaštva krvi u našoj zemlji je iznosio 2,90. Obrenovac sa nivom 4,47 spada u 10 najuspešnijih gradova i opština, odnosno najhumanijih gradova i opština od ukupno 186, što znači da je to zaista jedan izvanredan rezultat, a taj rezultat je još veći ako imamo u vidu da na taj savršen uspeh od prošle godine, ove godine imamo dalje povećanje. Možemo li da kažemo da je, Požarevac je tu nekako tradicionalno, možda uvek na prvom mestu. Šta je to što recimo Požarevac razlikuje od nekih drugih gradova u Srbiji? Broj stanovnika, odnosno broj davalaca krvi u odnosu na broj stanovnika, kako je to tamo? Pa svakako nivo davalaštva krvi se određuje kao broj prikupljenih jedinica krvi u jednoj sredini u odnosu na broj stanovnika. Tako da to neko nadmetanje gradova i opštine u potpunosti ravnopravno i za velike i za male sredine. Pored Požarevca, u tih 10 najuspešnijih u prethodnoj godini, ja bih morala da spomenem i Lazarevac, još jednu beogradsku opštinu koja je najuspešnija opština u našoj zemlji, ali takođe među tih 10 najuspešnijih su i Vranje i Despotovac, potom Inđija, Babušnica. Znači, to je ta neka vodeća zajedno sa Obrenovcem, vodeća desetorka i mislim da nema mnogo razlike u konceptu rada u, na primer, Požarevcu, Lazarevcu, Obrenovcu. To su opštine u kojima mi, gradovi u kojima mi prikupljamo krv. Neka zaista formula uspeha je jaka organizacija, odnosno snažna organizacija Crvenog krsta koja je prepoznata među svojim građanima, koja je u suštini glavno težište svih naših aktivnosti, dobra saradnja sa transfuziološkom institucijom, u ovom slučaju sa Institutom za transfuziju krvi Srbije, kontinuirana pomoć lokalne samouprave i naravno kontinuirano praćenje od strane vas kao medija. I na taj način iz godine u godinu kultura davalaštva krvi diže se na jedan veći nivo i onda je samo stvar da li ćete postignuti uspeh zadržati ili ima prostora da još korak ode dalje. Pa onda je ovo sjajna prilika i da kažemo Obrenovčani svaka čast. Čestitamo vam. Naravno. Letnja sezona je polako prošla. I da li su, možemo sada reći da su rezerve krvi sada stabilnije, koliko je to akcija koja je recimo konkretno kod nas u Obrenovcu održano tokom ovoga leta, zaista se puno toga organizovalo u mnogim gradovima u Srbiji. Zašto je leto tako uvek kritično? Pa nije leto kritično samo kod nas u našoj zemlji. Mislim, to je jedna uobičajena
uobičajena situacija u svim zemljama u svetu. To je period godine kada se masovno koriste godišnji odmori, kada su na raspustima i đaci i studenti, kada nekako je najveća fluktuacija stanovništva, ko iz većeg grada ode u svoje rodno mesto, ko ode na neko letovanje. Visoke su temperature i naprosto tih nekoliko letnjih meseci u svakoj zemlji su komplikovani periodi. Koliko će ta komplikovana situacija, kog će intenziteta biti, naravno zavisi... Ne može se predvidjeti. Pa, na neki način mi već sada znamo da će i sledeće leto biti komplikovano. E sad, koliko će biti komplikovano, faktički zavisi od odgovora građana na pozive koje upućene. Ali to u suštini, prosto čitave godine ima potrebe i za operacijama, ima iznenadnih situacija, dešavaju se nesreće i tako dalje. Dakle, to je neko pravilo koje se može primeniti i na ovaj dolazeći zimski period, je li tako? Svakako i na zimski i na leto, ali generalno tokom čitave godine. Ne računajući možda nekih 15-ak, eto prve dve nedelje januara, kada zaista zdravstveni sistem snizi nivo svojih aktivnosti, naravno ne računajući zbrinjavanje hitnih slučajeva, mi preostalih 50 nedelja tokom godine imamo isti nivo potreba zdravstvenih institucija, bez obzira da li se radi o prolećnom, letnjem, jesenjem ili zimskom mesecu. E sad, to je ono što sam htjela da pitam. Kada kažemo da su rezerve krvi stabilne, šta to znači? Šta je recimo jedna, da kažemo, stabilna nedelja? Koliko na nedeljnom nivou recimo treba da se obezbede zalihe krvi da bismo mi rekli da je situacija stabilna? Ma možda bih prvo rekla da su potrebe za krvlju i komponentama krvi koje institut prikuplja od svih zdravstvenih institucija u našoj zemlji u saradnji sa kolegama iz 7 ovlašćenih transfuzijskih ustanova koje postoje uz institut, za ovu godinu iznosile preko 250.000 jedinica krvi. Da bi se obezbedilo 250.000 jedinica krvi jednom prostom računicom, to je gotovo 5.000 jedinica krvi nedeljno. Kada govorimo o samom institutu na kome je najveći teret, zašto upravo na nama, zato što se nalazimo u Beogradu gde su najveće zdravstvene institucije u našoj zemlji. A i svakodnevno se mogu, je li tako, davaoci upravo doći u institut? Jeste, upravo tako. Znači, nama bi neka minimalan broj prikupljenih jedinica krvi na nedeljnom nivou iznosio 1500, a optimalno bi bilo 2000, jer potrebe bolnica koje mi snabdevamo krvlju za ovu godinu su iznosile 104.000 jedinica krvi. Kada vi imate, mi se maksimalno trudimo da u svaki taj period godine u kome znamo da će biti manji priliv, jer mi kada pravimo godišnji plan, mi već gledamo raspored praznika i već sada znamo da će u narednoj godini biti spojeni prvomajski i uskršnji praznici, očekujemo jednu nedelju, naravno, sa manjim prilivom. Kada pravimo plan, mi pokušavamo da se najbolje moguće pripremimo za te kritične periode godine. Ali ta priprema... Ali to moguće? Mislim... Donekle, na osnovu nekih predviđanja. Donekle da, ali krvi, komponente krvi imaju svoj rok trajanja. Mi smo u leto ušli sa sedmodnevnim rezervama krvi. Imali smo relativno stabilnu situaciju gotovo do pred kraj jula meseca. Ali kako su jedna za drugom julske nedelje bile sa manje od 1500 jedinica krvi, što je minimalan broj. I to se smanjilo. Rezerva se polako iz dana u dan troši i dolazimo do nivoa u kom smo, pa još uvek, jednodnevnih rezervi krvi i sada je važno kada krene ovaj mirni period godine da se rezerve vrate na taj minimalni trodnevni i faktički optimalni petodnevni nivo. Kada kažemo, vrlo često i kad govorimo o akcijama dobrovoljnog davanja krvi, uopšte toj kulturi, kako ste rekli na početku, davanja krvi i odnosa prema tome, neretko spominjemo, neretko možemo čuti skandinavski model. Šta to znači?
Kakav je taj skandinavski model? Znači, mnogo faktora utiče na to koliki će biti nivo davalaštva krvi u jednoj zemlji. Ako bismo situaciju pojednostavili, mi bismo problem nestašica krvi mogli da rešimo u roku od 24 sata. Znači, kažemo građanima, neophodno je 2000 zdravih građana svake nedelje da da krv, ako govorimo o institutu. I na taj način problem je rešen i nestašica nema. Međutim, razni faktori utiču na to da li će se građani odazvati ili ne. Najpre što je važno, važna je populaciona struktura u jednoj zemlji. I ta populaciona struktura kod nas nije baš povoljna. U poslednjih 20 godina mi smo se sa 7 miliona i 800 sveli na rezultate popisa, još uvek preliminarne, ali to je otprilike to 6,5 miliona stanovnika. 1.300.000 stanovnika u maloj zemlji nije mali broj ljudi. Natalitet nam je na niskom nivou. A i starimo kao nacija? Upravo smo jedan od najstarijih naroda u Evropi. Naša prosečna starost je preko 43 godine. Pri tome imamo visoke stope obolevanja i od kardiovaskularnih i od malignih bolesti i čitav niz raznih drugih razloga zbog kojih ljudi ne mogu biti davaoci krvi. Ono što je vrlo značajno je kada god čitamo bilo koje članke, mi čitamo o skandinavskim narodima kao narodima iz najsretnijih zemalja u svetu ili najsretnijim narodima. Nivo zadovoljstva naših građana nije jednak nivou zadovoljstva. Znači, stremimo tom modelu, je li tako? Upravo. I vi kada se obraćate jednom zadovoljnom čoveku koji nema nikakvih životnih manje više problema, mnogo lakše ćete od njega dobiti odgovor nego od nekoga ko u ovom trenutku ima egzistencijalni problem ili problem neke druge vrste. Tako je, što se ne odnosi samo konkretno na ovo dobrovoljno davanje krvi, već i na mnoge segmente života. Drugo, znate, možda je značajno spomenuti i taj neki prag osjećajnosti, prag empatije. Mi od 90. godina smo velike kao narod traume doživeli i nekako postajemo tvrđa srca. Teže je do nas dopreti. Kada velike nesreće u životu i kao naroda, svako od nas ima i neke svoje lične nesreće i probleme, doživite, nekako teže reagujete. I nama je potreban mnogo veći impuls, mnogo veći poziv. Nije dovoljno reći rezerve krvi su na minimumu. To nam je, nažalost, pokazala i ova majska tragedija koja se desila. Mi smo 4 dana u institutu imali reke ljudi koji su čekali u redu po 7-8 sati, a to je preslikana situacija koja se desila upravo ovde kod vas u, što kaže, skorašnje vreme kada su bile poplave, kada mi ljude nismo mogli da vratimo objašnjavajući da nije potrebno toliki broj ljudi u istom trenutku da krv, jer su to trenuci kada ljudi osete pojačanu empatiju, a mi bi nekako želeli da to bude uvek. Da se takve situacije ne dešavaju, da nam nije potrebna crna hronika u novinama da bismo izreagovali. Da li uopšte, ja pretpostavljam da Institut za transfuziju ima evidenciju, pa i organizacije Crvenog krsta, znam konkretno u Obrenovcu da oni tu imaju, evidenciju, recimo, oni koji su sa retkim krvnim grupama, koji po pozivu mogu doći na davanje krvi. Da li to postoji u registru? Da, svakako u institutu se nalazi i registar retkih krvnih grupa i mi smo u čestoj komunikaciji sa tim ljudima, jer zaista postoje pacijenti. Kada govorimo o krvnim grupama, mi pre svega, i ono što je poznato našim građanima, je pre svega ABO krvni sistem. Krvni sistem i RH sistem. Međutim,
ta interakcija, odnosno traženje najpodesnijeg davaoca za svakog pacijenta je mnogo složenije od onoga o čemu mi svakodnevno govorimo. Tako da zaista postoje pacijenti za koje u našem celokupnom registru svih davalaca svega postoji 2, 3, 5, eventualno 10 osoba i mi onda te dobrovoljne davaoce posebno pozivamo u situacijama kada je pacijentu neophodno. Jeste, neophodna krv, a oni su jedini koji su podudarni. Ivana, evo, jesen, već smo došli iz RFZO, su nam saopštili da su stigle vakcine protiv gripa. One će biti distribuirane već naredne nedelje. Neki će se vakcinisati protiv gripa, opet ima i oni koji razmišljaju se vakcinišu protiv COVID-a. Uzročno-posledična veza između vakcinacije i davanja krvi, ima li uopšte bilo kakve veze i šta moramo da znamo o vakcinaciji ako želimo da damo krv? Pre svega bih ja vezano za vakcinaciju zamolila sve naše građane da slušaju zvanične informacije, odnosno informacije relevantnih institucija. Društvene mreže mogu biti jako korisne, ali isto tako mogu i da prošire netačne informacije. Mi smo imali veliki problem vezano za vakcine protiv COVID-a. Čitave polemike na društvenim mrežama, jer nekako postoji jedan deo naše populacije koje se osjeća pozvan da daje svoj komentar i svoje mišljenje, pa čak i svoj stav na bilo koju temu, bez obzira da li je dovoljno upućeno tu temu ili ne. Šta bi bio ispravan odgovor? Ispravan odgovor bi bio da što se tiče vakcinacije protiv gripa, znači par dana nakon primljene vakcine, ako čovek se u potpunosti dobro osjeća, može dati krv. Isto tako smo dali uputstva i to se nalazi na našem sajtu za vakcine protiv COVID-a, ali možda će opet biti, nažalost, aktuelne. I jedna polemika oko toga da li vakcinisani i nevakcinisani ljudi mogu davati krv bez obzira o kojoj vakcinaciji se, kom tipu vakcinacije se radi, osnovna stvar je da krv može dati zdrava osoba od 18 do 65 godina, a vakcinacija znači nije relevantan parametar. A da li je ta osoba zdrava, to imaju već i priliku odmah u startu da se proveri, znači imaju neki pregled, ajde da kažemo, preko krvnih parametara, da li je osoba zdrava ili nije. Pričat ćemo o tome i kasnije, ali oni koji prolaze, odnosno koji dolaze na akciju dobrovoljnog davanja krvi, šta su za njega, za davaoca konkretno, fizički, fiziološki benefiti, on to njegovom organizmu, ne samo njegovom, prija to ljudskom organizmu? Pa najpre mi svima onima koji se opredele da daju krv, posebno kada govorim o mladima koji će prvi put u svom životu dati krv, dajemo neke osnovne savete da se dobro naspavaju noć pre davanja krvi, da pojedu lagan doručak ili lagan ručak, u zavisnosti u komperiodu dana će naravno dobrovoljno dati krv, da popiju malo više tečnosti i u suštini onako dobro kako se osjeća davalac koji je došao na akciju davanja krvi, jednako dobro će se osjećati i nakon davanja krvi uz jedan dodatni element, a to je osjećaj zadovoljstva, jer je tom jedinicom krvi omogućio da se nekom produži ili spase život. Kada se daje se i krv, ali između ostalog postoje oni koji daju za krvnu plazmu i u procesu, ako se ne varam, ispravite me, trombocitofareze, daju se trombociti. Jeste. Kakva je tu situacija i slika kod nas? Što se tiče aferaznog davanja trombocita, oni se koriste za najteže pacijente. Uglavnom su tu pacijenti oboleli od leukemija. Procedura je drugačija.
u odnosu na klasično davanje krvi. Klasično davanje krvi se organizuje ne samo u institutu, nego naravno akcijama na terenu. Što se tiče afereznog prikupljanja trombocita, ono mora biti u transfuziološkoj ustanovi zato što se koristi poseban aparat, odnosno separator. Malo su strožiji kriterijumi i vrše se još neke dodatne analize, znači ne kontroliše se samo nivo hemoglobina, nego se radi kompletna krvna slika i ako davalac zadovoljava uslove, a još jedan neophodan uslov je pregled vene, nisu svačije vene pogodne za sam proces trombocitafereze, onda može ući u program afereznog davanja trombocita. A za koliko se, mislim da kažem uslovno rečeno, oporavi naš organizam od tog postupka? 2-3 dana? Na 15 dana se mogu trombociti davati. Naravno, obnavljanje trombocita je brže, ali mi uvek ostavljamo jedan dodatni period, tako da se trombociti mogu davati na 15 dana, a cela krv, u zavisnosti da li ste muškarac ili žena, na 12. A smo svi pogodi da damo trombocite? Kako? Ne. Ne. Jedan od prvih uslova je da žene koje su rađale i koje su imale prekide trudnoće, one ne mogu biti davaoci trombocita zbog potencijalnih antitela koji se mogu nalaziti jeste u njihovoj krvi. A onda, kao što sam rekla, mora biti kompletno zdravstveno stanje u redu, kao i za klasično davanje krvi. Celokupna krvna slika se radi i vrši se pregled vena. Da li uopšte postoje, i ako postoje, šta su rizici prilikom davanja krvi? I, mislim, živimo na takvom podneblju, pominjali smo to i malo pre, još uvek ima onih koji kažu ne želim da idem na akcije davanja krvi, mogu da dobijem ovu bolest, da li postoje rizici uopšte? Pa pre svega postoji tu nekoliko... I za koga? Postoji nekoliko aspekata različitih o kojima možemo govoriti. Nikakva mogućnost zaraze niti dobijanja neke bolesti ne postoji zato što se u transfuziji koristi jednokratni set koji se otvara pred vašim očima, znači nema nikakve ni dodatne sterilizacije u koju možemo da sumnjamo, tako da je to u potpunosti isključeno. Što se tiče nekih eventualnih komplikacija nakon davanja krvi, one takođe ne postoje jer su kriterijumi za selekciju davalaca, znači taj sam pregled lekarski, do te mere strogi da smo mi u prošloj godini na 208.000 jedinica krvi, nešto preko 208.000 jedinica krvi, imali još i 24.000 odbijenih davanja krvi iz najrazličitijih razloga. Ti razlozi mogu biti trajni ako se radi o nekim sistemskim bolestima ili nekim velikim hiruškim intervencijama i ti razlozi mogu biti banalni i prolazni, znači vezani za prehladu, vezani za alergiju, za određeni lek koji se u periodu nekom konzumira, tetovažu, piercing, znači do... Što je u stvari, posledica savremenog načina života. Upravo tako, ali kriterijumi su zaista izuzetno strogi. Deo tih kriterijuma se odnosi na bezbednost samog davaoca krvi, a deo kriterijuma se odnosi na bezbednost pacijenta koji treba da primi krv, tako da ne postoji mogućnost u najvećoj nestašici neke krvne grupe da na pregledu se odobri davanje osobi koja je ta krvna grupa, ali u potpunosti ne ispunjava uslove i ti uslovi su iz godine u godinu sve stroži. Tako je. Ivana, vi ste puno angažovani oko motivacije dobrovoljnih davalaca i ja verujem da i kad odete na predavanja i da jako lepo slušati to što kažete i proširiti tu našu empatiju. Gde je fokus? Na mladima?
Pa, s jedne strane, fokus je na redovnim davaocima krvi. Znači, redovnost, pre svega. Znači, na ljudima koji su to učinili već više puta u svom životu do sada. I to je taj neki stalni pul na koji možemo računati. Drugi jako značajan segment je regrutovanje novih davalaca i to je upravo ta populacija mladih, znači generacija maturanata svake godine. Znači u trenutku kada postaju punoletni, oni dobijaju mogućnost da mogu prvi put u svom životu da daju krvi. Mi nekako kažemo da je to prvo davanje krvi u stvari ispit zrelosti. I naravno celokupna populacija, jer mi imamo i značajan broj ljudi koji daju krv jednom godišnje, koji daju jedne godine pa preskoče po neku godinu, to zovemo davaoci povratnici. U suštini, naš fokus je na svim zdravim ljudima od 18 do 65 godina. I ono što je posebno značajno kada se obraćamo je, mi nikada ne kažemo pozivamo dobrovoljne davaoce krvi, jer to nije zanimanje. Ljude dobre volje. Pozivamo sve građane koji su zdravi od 18 do 65 godina. Kada govorimo o samom činu davalaštva, to zaista jeste jedan od najuzvišenijih činova humanosti, empatije. Ali s druge strane, možemo to posmatrati i sa jedne malo sebične strane. Pa meni je u interesu da rezerve krvi u mojoj zemlji budu dovoljne. Jer šta ako se meni nešto sutra desi? Dok vi to govorite, pada mi na pamet reklama koja se dugo vrtala na svim televizijama sa glumcem Ljubomirom Bandovićem, gde devojčica ide od stana do stana, otvaraju se vrata, ona kaže hvala i niko ne zna, ali neko je nekad njoj dao krv. Koliko se polaže na tu vrstu medijske kampanje i ja bih volila da čujem, pošto znam da ovdje u Obrenovcu mi već toliko godina pratimo aktivnost Crvenog krsta u školama u vezi sa konkursom Krv život znači. Da li je to dalo rezultate? Svakako svako spominjanje davalaštva krvi i edukacije od najranijeg uzrasta daje rezultate. Ja bih lično volela, nevezano naravno za Obrenovac, jer kada kažete startno da je neko jedno od najuspešnijih sredina, onda u toj sredini gotovo sve funkcioniše perfektno. To je kompliment za ovu našu sredinu, je li tako? Vi svakako zaslužujete tako, svaki kompliment. Ali mislim da je posebno važno da se konkurs Krv život znači na teritoriji čitave naše zemlje, da se on nekako više veže sa činom davanja krvi. U nekim sredinama to postoji, u nekim sredinama deca to nekako imaginarno crtaju i pišu, a da njihovi roditelji nisu davaoci krvi, da nikada nisu videli kako to izgleda. Naprimjer, to je praksa također skandinavskih zemalja. A da li, ja se izvinjam, ali rekli ste da ima 180 mesta gradova gde se kod nas sakuplja. Ili ima onih mesta gde nikad nije institut došao za transfuziju ili organizovana bilo kakva akcija davanja krvi? Ne postoji ni jedan grad i opština u kojoj neka od 8 transfuzioloških institucija našoj zemlji koja se bave ovom delatnošću, barem nekoliko puta godišnje ne organizuje akcije davanja krvi. Naravno, koliko će akcija biti organizovano zavisi i od broja stanovnika u nekoj sredini i naravno zavisi od toga koliko organizacija Crvenog krsta aktivna i koliko zajedno možemo organizovati. U Obrenovcu je to svake nedelje u Crvenom krstu, ali pored toga i akcije u termoelektrani Nikola Tesla A i B se organizuju. Znači, uključena su sva privredna društva i organizovane su akcije za sve Obrenovčane. Šta se događa sa transfuziomobilom? Nekada smo ga također viđali ovde na ulicama Obrenovca. Je li on dežura isključivo u Beogradu ili ide i po drugim gradovima? Ne. I to je neka od, pa mogu reći, vrlo uspešnog načina prikupljanja krvi. Jeste i transfuziomobil zaista jeste onako
atraktivan. Atraktivan i promotivan, na primjer, to je u skandinavskim zemljama vrlo interesantno. I mi smo nekada jednomesečno na vašem trgu organizovali akcije u transfuziomobilu. S druge strane, sami uslovi za dobrovoljne davaoce mnogo su bolje u transfuziološkoj instituciji ili u adekvatnom prostoru nego u samom transfuziološkom autobusu. Pogotovo kada uzmemo u obzir i moment čekanja na samu proceduru davanja krvi, ako je napolju kiša ili izuzetno visoka temperatura, to nije jednako lepo kao kad ste u prostorijama vašeg Crvenog krsta koje su posebno adaptirane i prilagođene da maltene su sale instituta u malom. I zato smo odustali od transfuziološkog autobusa ovde u Obrenovcu i svake nedelje smo u Crvenom krstu. I mislim da je sjajan potez bio inicijativa vašeg Crvenog krsta da sa akcije jednomesečno pređemo na akciju svake nedelje, što je značajno doprinelo povećanju broja. I plus ne računajući građana. Akcije na tentu, koje su takođe veoma uspešne. I naravno šta još moramo sa velikom pažnjom spomenuti su i izuzetan odziv vaših maturanata koji će se priključiti akcijama u Crvenom krstu. Tako je, oni su na svoj način organizovali prošle nedelje, to uz muziku, kažu sve lepše uz muziku, zaista je tako i bilo s obzirom da smo bili tamo. Kako motivišete ovu populaciju za koju ste rekli da ih zovete povratnici? Povratnici, dobrovoljni davaoci. Znači ti koji jednom u godinu dana daju krv, šta je motiv za njih? Pa mi smo nekako, nama je posao da budemo dosadni. Pa smo mi možda i više nego dosadni. Kada jednom neko uđe u našu bazu podataka, mi ga zaista bombardujemo SMS porukama i obaveštenjima gde može dati krv u zavisnosti od toga gde je kod nas registrovan da je dao. Da li je to radno mesto ili tržni centar gde kupuje ili autobus na ulici kojom se najčešće kreće i ponekad nas čak neki građani zovu pa kažu dosadni ste, a mi kažemo jesmo zato što niste došli. Da ste došli, mi bi vas ostavili na miru narednih 12 ili 16 nedelja. Kada ste pod pritiskom da morate obezbediti dovoljne rezerve krvi, jer nečiji životi od toga zavise. Čitav taj proces davalaštva krvi je u suštini jedna spona i od najradosnijeg, raspevanijeg, najlepšeg čina. Ja kažem, na svakoj akciji davanja krvi treba da bude muzika, da bude raspoloženje, da bude smeh, jer to je druženje zdravih ljudi. Ali sve što radimo, radimo upravo zbog pacijenata čiji životi ili čije lečenje ili terapije zavise od dobre volje nepoznatih ljudi. Da li to znači, i znam da ćete se složiti sa mnom, da dobrovoljni davaoci krvi kod nas treba da imaju u društvu nešto više od dva slobodna dana, neko veće poštovanje, neku možda privilegiju? Šta vi mislite o tome? Pa koncept na osnovu koga se prikupljaju rezerve krvi su dobrovoljnost, anonimnost i nenagrađenost. Znači, to radite iz svoga srca i želje da nekome pomognete, ne očekujući ništa za uzvrat. S druge strane, bez davalaca krvi zdravstveni sistem ne bi mogao da funkcioniše. Gotovo da ne postoji grana medicine koja može da obavlja svoju delatnost, izuzev psihijatrije. To oni su mi pali prvi na pamet. Za sve ostale grane medicine u nekim fazama lečenja je neophodna krva. Krv je lek koji se ne može napraviti, nego ga daju zdravi ljudi. Samim tim davaoci zaslužuju veliko društveno priznanje. Dva dana su jedan podstrek, jedan znak zahvalnosti. Isto tako određene beneficije u okviru zdravstvenog osiguranja su takođe vid zahvalnosti. Na inicijativu ministarke formirana je posebna radna grupa
za promociju dobrovoljnog davalaštva krvi i osmišljavanje jednog koncepta za naredni period. Ja sam jedan od članova te grupe i mi smo zaista na radnoj grupi izneli čitav niz pogodnosti koje bi vrlo značile dobrovoljnim davaocima krvi, uključujući eventualno i ponovo vraćanje, oslobođenje participacije u apotekama, jer najhumaniji čovek, davalac krvi, pa ima pravo da ima prehladu i da mu je potrebno da kupi u apoteci lek. Naravno, pretpostavljam da će se o tome mnogo više govoriti kada sve te neke mere budu, nadamo se, i odobrene i prošle neko zeleno svetlo. Kada je reč o inovativnim tehnologijama, da li se rade postupci sa matičnim ćelijama i gde smo mi tu u korak sa svetom? Kako to ide? Pa možemo reći da se također Institutu za transfuziju krvi Srbije nalazi registar matičnih ćelija, odnosno registar potencijalnih davalaca, matičnih ćelija hematopoeze Srbije. I to takođe mogu biti deo registra, odnosno registru se mogu priključiti svi zdravi građani u starosnoj dobi od 18 do 45 godina. Koliko njih ima sada? Ko su ti ljudi? Kako znamo ko može da bude donor? Znači, registru se može priključiti na svakoj akciji dobrovoljnog davanja krvi, ali i nezavisno od davanja krvi možete navratiti u neku od transfuzioloških ustanova ili akciju davanja krvi da se to proveri, na terenu. Daje se mali uzorak krvi, znači kao za laboratorijske analize. Taj uzorak krvi odlazi u našu instituciju i kao što se za klasično davanje krvi određuje krvna grupa i određuje RH faktor, u okviru ovog registra se radi određivanje humanih leukocitarnih antigena i na taj način istestiran davalac postaje deo registra. U našem registru trenutno ima preko 17.000 potencijalnih davalaca i ono što je posebno značajno je da smo mi deo svetskog registra matičnih ćelija hematopoeze. Šta bi to u suštini značilo? Pacijenti koji su oboleli od leukemija, različitih bolesti metabolizma, imunodeficijencija, kada im je potrebno raditi transplantaciju matičnih ćelija hematopoeze, neko od njih kao podudarnog davaoca ima člana svoje familije, najčešće su to brat ili sestra, i to je otprilike 30% pacijenata. Preostalih 70% je usmereno na nepoznatu osobu. To znači da se za naše pacijente najpre u našem registru traži da li postoji podudarni davalac, ali imamo mogućnost da za naše pacijente podudarnog davaoca tražimo u registru bilo koje zemlje koja je član svetskog registra, a samim tim i šansa da se podudarni davalac nađe je značajno veća. Koliko kod nas postoji već dugo taj registar i da li se ljudi interesuju za potencijalne donore? Jeste, registar je već više od 10-15 godina postoji, najpre bio sa skromnim brojem dobrovoljnih davalaca, međutim, pokretanjem kampanje Osloni se na mene, taj broj se širi i kada krenete da rastete, onda taj rast je u stvari eksponencijalan, ali je važno da se što više ljudi priključi registru. Davanje malog uzorka krvi postajete deo i možda nikada nećete biti pozvani. To je otprilike, pa hajde da banalizujem, kao traženje svog dvojnika negde u svetu. Tako je. A recite mi sad, to meni i zanima me, kada taj neko bude pozvan, donor, kakva je procedura dalje? Šta se dalje radi? Dalje se obavljaju razgovori sa potencijalnim donorom. On uvek ima mogućnost da odustane
ali kada mu se predoči čitava situacija, stanje pacijenta, najveći broj, najveći, odnosno gotovo 100%, jako mali broj ljudi odustaje, onda se obavljaju neophodne lekarske analize koje su potrebne i onda potom sledi procedura davanja matičnih ćelija ili putem separatora ili iz bedrene kosti. To je opet odluka samog davaoca, bez obzira na način koji mu sugeriše tim lekara koji leči pacijenta. Vraćamo se sad na početak i na, evo, jel smo na kraju naše priče. Dakle, dolazimo u taj neki možda mirni jesenje-zimski period. Šta bi bila neka vaša poruka dobrovoljnim davaocima krvi? Oni uvek vole, posebno sad govorimo o Obrenovčanima, da čuju ljudi iz Instituta za transfuziju, jel su na neki način deo vas? Pa pre svega uvek se trudimo da kažemo veliko hvala svima onima koji su donirali krv. Isto tako da se obratimo svim onim građanima koji to nikada nisu učinili, a zdravi su. Mi smo prošle godine imali u Srbiji, spomenula sam, nivo davalaštva 2,90. Ove godine za prvih 8 meseci je negde 11.000 jedinica krvi više prikupljeno, znači 145.000 je bilo zaključno sa avgustom. Svakako će ova godina biti uspešnija i nivo davalaštva otprilike očekujem da će biti negde 3,20. Ono što bi optimalno bilo je 4. Odnosno da na 100 stanovnika prikupimo 4 jedinice krvi. Da li će to dati 4 osobe ili 2 osobe po 2 puta? Jako smo blizu onome što su dovoljne rezerve krvi. Znači, potrebno je da se priključimo svi koji smo zdravi. I nevažno je gde ćemo dati krv. Da li u institutu ili ovdje u Obrenovcu, bitno je da... U suštini, pa i važno je gde ćemo dati krv. Nekako... treba građani da daju krv tamo gde im je najbliže, najmanje vremena da izgube. Zato se i trudimo da organizujemo. Znate, prošle godine u Srbiji bilo preko 3000 akcija na terenu. Sam institut je trećinu realizovao. Na 365 dana mi smo imali 1100 i nešto akcija dobrovoljnog davanja krvi i 6 dana rada instituta. A koliko institut ima mobilnih timova koji su non-stop na terenu? Ipak veliki broj akcija zahteva i ljude. Mislim. Naravno, ali se trudimo i to u suštini i jeste koncept da osoba koja želi da da krv, da na taj čin ne izgubi mnogo vremena. Da nekako priđemo građani. Za ovih 40 minuta dosta smo toga rekle. Hvala vam puno što ste bili gost u našoj emisiji i u gradu koji se ponosi svojim dobrovoljnim davaocima. Ja bih volila da ovu priču našu ima priliku neko da čuje tamo gde nema dobrovoljnih davalaca krvi. Svakako i nama je to interes. Hvala vama što nas pratite. I ima jedno iznenađenje. Rekli smo da je Obrenovac otišao korak dalje. U decembru mesecu primit će jedno specijalno priznanje. Ove godine najsjajniju zlatnu plaketu Šampion solidarnosti za letnju kampanju 23. Tako da još jednom se zahvaljujem i vama što nas pratite, našem partneru Crvenom krstu, vašoj lokalnoj samoupravi koja pruža podršku i pre svega Obrenovčanima koji su još jednom dokazali da su na vrhu lestvice humanosti. Hvala što ste bili gost MAG televizije. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Čuli smo ovaj razlog da to lepo proslavimo u Obrenovcu, na prvom mestu sa dobrovoljnim davaocima i ljudima iz Crvenog krsta. Hvala na pažnji. Ostanite uz program MAG televizije.